Lepo vreme je često povezano sa dužim boravkom u prirodi, ali i sa onim upornim i dosadnim insektima, u prvom redu komarcima i krpeljima. I ne samo što su dosadni, već u nekim slučajevima mogu da budu i veoma opasni po zdravlje. Sad, koje bolesti mogu da izazovu, ali i kako da se na pravi način zaštitimo? Pitanja su za našu doktorku Katarinu Bajec. Doktorka, mi smo se jutro setili Radovana III. I one čuvene replike, komarci, ko rode, pa da ne citiramo do kraja. Mada možemo. Tako da hoćemo ovog jutra da rešimo te naše dileme. I hajde prvo da krenemo mi od krpelja. To mi negdje izvuči i čini mi se opasnije. Sad, koji krpelji su opasni? Šta kada vidimo da se krpelj zakačio za kožu? Danilo, dobro jutro i tebi i svim gledalcima. Uvek veselo počinjemo ti i ja. Pa krpelji u suštini nije svaki krpelj zaražen, tako da samim tim nije svaki krpelj ni opasan. Kada kažem zaražen, postoje krpelji koji prenose jedan mikrob koji se zove Borrelia burgdorferi, malo komplikovaniji naziv. Borrelia burgdorferi. Burgdorferi. Koja je u stvari izazivač lajmske bolesti. Lajmska bolest je ono što je jedna opasnija, može da bude opasnija komplikacija samog ujeda krpelja. Dakle, mi boravimo u prirodi i krpelji su neizostavni deo prirode i taj neki duži boravak u prirodi, posebno ako nisu zaštićeni ekstremiteti, može da dovede do prosto krpelja koji se zakači za kožu. E sad, kada se taj krpelj zakači za kožu, on se hrani našom krvlju, to znamo, jel' tako? I ukoliko je on zaražen borelijom, on boreliju najpre otpušta lokalno na nivou kože, a potom ta borelija ulazi u krv i na taj način dospeva do svih organa i može da dovede do nastanka lajmske bolesti koju mi ne želimo. Ne želimo krpelje da vidimo ni na snimku. Evo sad ih ja slušam vas, gledam krpelje iza vas i nije mi ovo sve jedno. Veruj mi i meni isto. I znam ono i kad smo bili kao deca, ako slučajno nekoga, hajde da kažem, ujede krpelj, krajnje neprijatno, gledaš i kako ga vode kod lekara i vade krpelj i sve ostalo što ide u sto. Međutim, ja sad gledam krpelj, sad se ima statistika jedna da je u Beogradu od 30 do 40 tih opasnih krpelja zapravo. Tako je, što nije malo, to je statistika da ih je 30 do 40% zaraženih i samim tim, zato i ovo što sam rekla, kad te ujede krpelj, što pre te vode kod lekara, to je ispravan put, odnosno strašno je važno koliko je taj krpelj prisutan u koži, dakle koliko je taj krpelj na nama. Ako je to manje od 36 sati, to je, da kažemo, ok. Ako je duže od 36 sati, onda je to, dakle, svaki sat praktično duži koliko taj krpelj ostane, on može da bude potencijalno opasniji. I zato je pravi put da se što pre ide lekaru, da se krpelj vadi kada se primeti. I isto tako, kako da znaš da imaš krpelj, dakle, nakon svakog boravka u prirodi, pregledaš kožu, onako jedan brzi samo pregled da se vidi da li postoji neka nova crna tačkica koja nije bila tu i koja u stvari sumnja na krpelj. Sad postoji ono, sad kad vi kažete ide se kod doktora, ali mi svi smo čuli za, ne znam, benzin, beše, pa suprotno skazaljke na satu. Svašta nešto ima. Da, moram da ti kažem da sve ovo što si nabrojao je pogrešno. Pogrešno? Jeste. Kako pogrešno? Pa nas uče ceo život. Pa vidiš, pogrešno nas uče. Ja se toga sećam kao dete, ali pogrešno nas uče. Dakle, kada nismo blizu lekara, kada ne možemo da dođemo do lekara, taj krpelj treba što pre da se izvadi, ali onda treba i znati kako se on vadi. Prvo, koja će se pinceta odabrati? Odmah da ti kažem da te benzine, raznorazne, ja sam se nagledala toga kao mlad lekar, pa dođu da se vadi krpelj, pa ti pitaš pacijenta šta ste radili, on ti kaže pa držao sam melem ovaj, ulje ono, benzin, ne bi li taj krpelj sam nekako otišao, to je sve pogrešno. Dakle, to je samo rizik da krpelj ukoliko je zaražen, ispusti taj sadržaj i da dođe do nastanka bolesti. Hoću da vidim sad lepo na tenane kako izgledaju te ovde pincete. Ja sam donela namerno neke tri najuobičajenije pincete, možda je ova najprisutnija u kućama, međutim ova pinceta nije pogodna. To ja sam da pokažemo lepo da je, evo, ovako ispravimo. Dakle, znači, to je ona, ovako, dakle, gledamo ove krake. Dobro. I ova pinceta je možda najčešće prisutna u domovima, međutim, ta pinceta nije pogodna za vađenje krpelja. Isto ova druga koju sam ja donela ima sličan taj vrh, takođe nije. Najpogodnija je ona pinceta koja postoji čak i za nijansu bolje od ove, koja ima špicaste ravne vrhove.
kada imaš... I zamislimo, primjer, da je ovaj mladež... Zamislimo da je mladež krpelja, da neću mladež, ali evo ovdje. Zamislimo da je tu krpelj. Vidimo da li se vidi fino. Nikako se krpelju ne pristupa ovako dozgo, gde ti hvataš samog krpelja i čeprkaš. Dakle, to ne. Pokuša se da se, mi to kažemo, podminira. Dakle, da se ispod krpelja priđe i da se osloni pinceta praktično na kožu. I onda se snažnim pokretom povuče gore. Dakle, nema uvrtanja, nema laganog vađenja od dozgo pa uvrtanja u smeru, suprotno od smera kazaljke na satu, to se ne radi. Takvo vađenje može kod životinja, ali ne može kod čoveka. Dajte mi meni vašu ruku da provodim da sam dobro shvatio. Slobodno. Sad zamislim ovdje da je krpelj, znači bukvalno ispod... Tako je, ispod njega, bukvalno to. Osloniš je na moju kožu. I onda samo naglo gore. I uhvatiš... čvrsto i na gore. Dobro, i nakon toga se to područje dezinfikuje, a pre nego što se vadi pincetom, se dezinfikuje pinceta. Kad to uradimo, idealno je da se krpelj pošalje na analizu, da se vidi da li je zaražen ili nije, jer u zavisnosti od toga mi dajemo određenu antibiotsku terapiju. Ako on jeste zaražen, mi dajemo profilaktičku terapiju da sprečimo da dođe do nastanka lajmske bolesti. Idealno je da ako si ti sad uklonio krpelj i ako možeš da ga staviš u neku kesicu i da se odnese na analizu, što naravno nije slučaj i što se ne radi. To što ću raditi 1%. Tako je, ali kada lekar vadi krpelj, ispravno je da uvek to krpelja pošalje na analizu. Iako je taj krpelj bio manje od 36 sati, ako nije zaražen, ako ustanovimo da nije zaražen, takvog pacijenta samo pratimo, ne dajemo nikakvu terapiju. Ukoliko je bio duže od 36 sati, imamo opciju da damo tu antibiotsku terapiju. Ukoliko i znamo da je zaražen i bio 36 sati duže, onda praćenje i obavezna antibiotska terapija. Dakle, uvek je postupak da i kada sami izvadimo krpelja, obavezno se prvom prilikom javimo lekaru i šta je još bitno, sljedećih 30 do 40 dana to mesto gdje je bio krpelj se prati. Reći ću ti zašto. Zato što može kao znak da se javlja lajmska bolest, odnosno da je taj krpelj bio inficiran, jedan od prvih simptoma je jedan eritem koji izgleda kao, dakle to je crvenilo da prevedemo na koži, mi ga zovemo eritema migrans, ali nije uopšte bitno. Pa nismo mi ovdje studirali svi medicinu. Slažem se potpuno, mada si ti dosta dobar. Znači, subotu, subotu polažeš ispite sa desetkom. Kad mi kaže neko, kad se neko zacrveni neprijatno, pa to je eritem. Jeste, eto ga, upravo to, znači crvenilo, to smo, eto vidiš, desetka i danas. Dakle, to crvenilo na koži je onako karakteristično kao onaj za pikado krug, pa kada imamo tako je, bukvalno on tako izgleda. Centar može da bude crven, pa okolo belo, pa ponovo crveno, onako jedan pravilan krug. Ako se to primeti, obavezno se javlja lekaru, zato se to mesto samog ujeda prati. I isto tako, ukoliko se osete bilo kakve tegobe, bol u mišićima, malaksalost, temperatura, pojava isto tako čvorića na koži, obavezno, to je znak da se odmah takva osoba javi lekaru. Mnogo smo vremena posvetili krpeljima, zaboravili smo komarce koji su podjednako dosadni. Da li su podjednako i opasni? Pa zavisi od kraja do kraja, ali i oni mogu da budu. Kod nas je groznica zapadnog Nila najčešće problem koji nama komarci daju i ona u velikom broju slučajeva, dakle 80%, prolazi potpuno asimptomatski. Međutim, u određenom procentu ona zaista može da da tegobe poput povišene telesne temperature, kašlja, slabosti, a u nekim i zaista ozbiljnijim slučajevima može da da zapaljenje mozga, odnosno encefalitis, dakle ozbiljnu kliničku sliku koja, nažalost, u manjem procentu može da bude i fatalna. Tako da leti, mi smo imali ove, čini mi se, 2-3 sezone, leti smo zaboravljali na sve ovo, samo smo se bavili koronavirusom, međutim, definitivno o komarcima mora da se razmišlja. Mi tu imamo i onaj denga groznicu, ali ona je uglavnom rezervisana za tropski predel. Ima jedno interesantno istraživanje, jedna studija, o čemu se radi? Da, to je interesantna studija koja je objavljena u Lancetu. Lancet je inače jedan od najprestižnijih časopisa kada je zdravlje u pitanju. I to je jedan projekat koji se sprovodi u tropskim krajevima upravo da se eliminišu komarci koji izazivaju denga groznicu. I
šta rade? Praktično, te komarce inficiraju jednom bakterijom koja se zove Wolbachia i ta bakterija u stvari uništava komarce koji su prenosioci virusa dengue. Tako da je to sad jedan projekat, uopšte postoji svetski projekat protiv komaraca, gde i Svetska zdravstvena organizacija i sva tela tog tipa pokušavaju da reše taj problem. Ovo je nešto što obećava i ne samo da obećava za sam virus dengue, nego onda je to jedan klik za razmišljanje i za ostale viruse da se na taj način prirodnim putem na neki način eliminišu i samim tim da se i bolesti eliminišu. Doktorka, hvala na svim korisnim savjetima. I sad ova tema je jedno ispunjenje jedne od mojih novogodišnjih želja. Poželeo sam da više pričam o ujedima komaraca, krpelja, tome što radite kada vas opeče meduza na moru, tako je, nego o COVID-u. Tako da, eto, očekujte i tu priču o meduzama u nastavku. Da, to je interesantna priča i moram ti kažem da sam imala neprijatno iskustvo. Ja sam ih imao nekoliko. A bila je čak i ovolika meduza. Ja sam imao jedno i neprijatno i jedno glupo, ali o tome ćemo kad dođe vreme. Hvala, najlepše. Bila ovo naša sjajna doktorka Katarina Bajec.